sednica za palijativno zbrinjavanje je otvorena decembra meseca. Imali smo čast da to uradi lično ministarka profesorka Slavica Đukić-Dejanović. Nakon toga su lekari i sestre opšte bolnice i doma zdravlja imali treći stepen, treći nivo edukacije, kako mi kažemo, u sklopu pripreme za definitivno uvođenje palijativnog zbrinjavanja u našoj bolnici. A sad imamo čast da sa nama bude primarius doktorka Nataša Miličević, nacionalni koordinator projekta Razvoj palijativnog zbrinjavanja u Srbiji. Ona je juče održala jedno predavanje, danas će to održati još jedno predavanje, to je palijativno zbrinjavanje od jedne vizije do globalne potrebe i lečenje hroničnog bola. Juče je bilo stotinak lekara, sestara, socijalnih radnika, psihologa, članova lokalne samouprave, svih koji su zainteresovani, koji su u program, koji treba da se bave programom palijativnog zbrinjavanja. Danas će predavanje o lečenje hroničnog bola, takođe očekujemo izuzetnu posećenost. Želim da se zahvalim primarijusu doktorki Nataši Miličević što je odvojila 4 radna dana da provede sa nama ovde, da završimo kompletno edukaciju, da stavimo tačku na i, kako ja volim da kažem, da od nje dobijemo nove instrukcije, pohvale za ono što smo uradili, kritike za ono što nismo uradili, kako valja, i nadam se da palijativno zbrinjavanje krene da živi punim plućima i da radimo onako kako treba i kako predviđaju smernice za palijativno zbrinjavanje. Imali smo čast da nam doktorka donese standarde u oblasti pružanja usluga palijativnog zbrinjavanja. Pridržavat ćemo se svih tih standarda, imamo instrumente, imamo podatke, norme, sve ono što nam je potrebno. Nadamo se da ćemo u doglednom periodu raditi kako treba i da ćemo ispuniti očekivanja naše gošće. Ja bih pre svega htela da pohvalim bolnicu Pirotu da je osmislila svoju jedinicu za palijativno zbrinjavanje vrlo mudro i da se nadam da ćemo svi zajedno na kraju doći do toga da zaista i pacijenti imaju te kako velike koristi od te jedinice za palijativno zbrinjavanje. Naime, kada je 2009. godine doneta strategija za razvoj palijativnog zbrinjavanja u Srbiji, oni su mnogo tih argumenta imali da kažu da u Pirotskoj bolnici treba da bude jedno malo odeljenje sa 4 postelje, koje bi primalo te pacijente koji boluju od neizlečivih bolesti, koji imaju teške simptome bolesti, znači to nije odeljenje, to je ono što bih ja to volila danas kao nacionalni koordinator iskoristim da kažem da prosto javnost shvati šta jeste ta jedinica za palijativno zbrinjavanje i koja je njena uloga ovde, znači to je mesto gde će pacijenti doći da im se reše neki teški problemi, znači ako u sklopu svoje teške bolesti imaju neke simptome, koje ne mogu kućnim uslovima, meni je zadovoljstvo da kažem da postoji dosta dobro organizovano kućno lečenje u Pirotu i da postoji visok nivo znanja kod kolega koji to rade, pogotovo mislim pričamo o onima koji su bili kod nas na edukaciji, ali nekada se desi da ne možete u kućnim uslovima sve situacije da rešite i kada treba pacijent da dođe u jednu ovakvu odeljenje kao što se zove jedinica za palijativno zbrinjavanje gde ćete im rešiti te teške simptome, a nekada, boga mi, to odeljenje može da posluži samo da bolnica, da porodica predahne. Nije teško, nije lako voditi računa 24 sata iz dana u dan o bolesnim bližnjima i tako dalje i sigurno da treba da se nekada odmori ta porodica, tako da sud u svetu jedan od legitimnih razloga za postojanje ovakvih jedinica i jeste među ostalog i prednost porodici i naš fond se složio da do dve nedelje, znači do 14 dana, može da finansira predah porodice za pacijente koji boluju od neizlečivih bolesti, ali molim vas to samo da vam kažem, to je samo za one koji su već registrovani, znači ne može neko suditi da kaže, pa čekajte, mi smo se umorili, nego znači za one koji su registrovani kao pacijenti u službi kućnog lečenja, kao pacijenti za palijativno zbrinjavanje, mogu između ostalog znači da budu i smešteni tu do dve nedelje od troškova fonda. To važi naravno za ceo okrug, znači prosto ova jedinica jeste mala, ali dosta dobro ispunjava i norme neke evropske što se broja tiče, možda da ima 5 ili 6 kreveta, bi bilo baš potpuno norma, ali 4 kreveta potpuno zadovoljavaju, znači to je za ceo Pirotski okrug, gde može znači kako kolege iz Pirota, tako i iz Palanke, iz Dimitrovog grada takođe da pošalju svog pacijenta, ali ne može ga poslati kao hitan slučaj, jer u palijativnom zbrinjavanju nema ništa hitno, mi se ne borimo protiv bolesti u smislu da produžavamo život pacijentu, ja vas molim, to je važno da se zna, palijativno zbrinjavanje ne leči bolest, mi
Mi se ne borimo protiv bolesti, to rade specijalisti, onkolozi, neurolozi, već zavisi od čega pacijent boluje, ali mi se borimo da taj kvalitet bude što veći do kvalitet života pacijenta. Ja uvek volim da kažem da palijativno zbrinjavanje ne dodaje dane životu, ali dodaje kvalitet preostalim danima. I to je suština, znači, koju treba imati na umu. Sigurno da će biti u početku malo problema i da će i pacijenti možda zadirati, ne znam, suštini koji je cilj i šta oni mogu da očekuju, ali ja sam sigurno, imajući u vidu kolegini koji su nas nastrele, medicinske sestre koji su bile na našoj obuci, i ovo je sada moja posleta i sklopu te obuke, ja sam potpuno sigurna da su oni jako dobro razumeli sve to i da će zaista pacijenti imati veliku korist u perspektivi, naravno kad se prve dečje bolesti prebolaju. Mogu da kažem da smo sa jedne strane, sa naše strane, Niša ima veliko razumevanje oko organizacije zbrinjavanja ovakvih pacijenata. Takođe saradnja sa domom zdravlja, odnosno njihovom palijativnom negom je znači uspostavljena i napravljen je jedan obrazac koraka u toj realizaciji njihove hospitalizacije na našem odeljenju. Mi smo napravili protokol koga ćemo se pridržavati na zadovoljstvo i naših pacijenata i naših lekara. Palijativni pacijenti nisu hitni pacijenti. Dobro. Znači, to nisu oni kojima je neophodna odmah hospitalizacija. To su pacijenti kod kojih je dijagnostikovana bolest. Znači, postavljena dijagnoza i iscrpljeni svi terapijski i dijagnostički metodi njihovog lečenja. Znači, te zadnje trenutke svog života koje provode u kućnim uslovima, ako dođe do nekih komplikacija, u smislu, znači, i potrebna im je neka druga vrsta lečenja, pre svega terapija bola, oni se, znači, hospitalizuju kod nas. Postoji jedan konzilijum koji smo mi tako formirali, koji će, znači, sve te upute koje stižu iz palijativne nege doma zdravlja, znači, pogledati na našim konzilijumama, znači, odrediti termine njihove hospitalizacije, to je do 15 dana u toku godine na našem, u našoj jedinici za palijativno zbrinjavanje. I po tome mi ćemo ih pozivati i oni će, znači, realizovati to vreme od 15 dana boravka na našem odeljenju.